Možda mu se puši kurac... A gdje ideš da se kupaš? Gdje ideš da se kupaš? Neće ne se javiti, da sam ok, sad kad se pluju do 9 ujutru ono večer se došli sa kupanjem akcijela baba. Do 9 ujutru ga masakirali. Kako nije pokrizao kurac. Nego ne bi mokirao ni ono i krimi do... Što si mi skupljao? Šta me do... Ja vozimo je! Ti si je dovezo be, idiote. A ko je rekao da dovezem? Rekao da ću joj ostavim, nek spava na klupu. Ne, mora. Ti si mi uvezem. Vezi govore, pa ima Počeo da glumata. Pa grevota. Šta bre grevota be? Nije grevota da mi pravi ovdje scene, to nije grevota. Ma moja, A tebi ti smešno, ne premni se usta kako je smeš kod pička. Ja još pašno kada su uši, samo će dok ne mrda. Ovaj zrađen sam prosim. To je isto bre, samo što je ogromna ova malo. Znači isti mozak ima i Anita i on. Neško? Ne se beži kuće od krsta svako da pomisli na njih, da ne gleda više. Moto je da gledam. I onda to, ja krivam. Pa šta sam ja kriv? Ja sam kriv i za jedno i za drugo, ja sam kriv. Čekajte, nisam što barao ne bi napravio. Ništa ne bi dao da nisam. Ništa ne bi napravio. Koga, babu ili... Ne, ovog skota. Ma pa ne babu. Gdje si me Vučkove? Gdje si, brate moj? Nabaciš na glavu. Oooo!